Pozdrav svim ljubiteljima astrologije, kao i onima koji su možda malo skeptici, ali nadam se da ćemo ih i njih tokom priče uveriti da u astrologiji zaista ima istine. Ovaj prvi video sam namenila, posvetila, kako god, Uranu u znaku bika. Prošle godine je prvi put zakoračio bika 15. maja i boravio je do 6. i 11. I tako da neku pometnju, bilo je tu svega i svačega, da se ne osvrćemo previše. I onda je vratio se u znak ovna, gde je boravio prethodnih 7 godina, jer Uran inače ostaje u svakom znaku po 7 godina, ali je to ovaj put se vratio po nešto. Znamo da Uran u znaku ovna, ono što kaže usijana, glava usijana, jer samo ovan je predstavnik prvi prirodni sled kuća, uvek nestrpljiv, nagao, žustar, borben, pionir u svemu, dok Uran takođe voli sve da ide onako ispred vremena, nestrpljiv, bombastičan, buntovan, tako da to negde dolazi tih usijanih glava, usijanih momenata, pred rizičnih situacija, u mnogim sferama, nažalost, najviše se nekako čini se odrazilo u saobraćaju. Sada je ponovo, znači 6. marta, kročio u znak bika. I akcenat je najviše na ekonomiji, na bankarstvu, na poljoprivredi, na vinogradarstvu, na selskim tim nekim područjima, na područjima sela, bih vlada selom, građevinarstvo i sve to nešto vezano za karakteristike tog znaka. Prvo će osjetiti ga, najviše će utjecaj imati na fiksne znake. Znači, prvenstveno na znak bika, jer se nalazi njemu, paduje, što opet nije sjajna pozicija planete, ali o tome ćemo više nekom drugom prilikom. Suprotno škorpijama, lavovima i vodolijama. Lavovi će možda najviše odreagovati ono kao, ne, pri tom buđenju, jer Uran je i buđenje i promjena. Lav će vrlovatno negodati ne, ono, nje, poznatom već nam rečenicom alarmantnom, ne dirajmo lava dok spava. A lav je nekad znak koji je povezan i sa nekom političkom scenom. Tako da sigurno ćete osjetiti to nešto vezano gde vam se Uran u biku nalazi u vašem natalu. Vjerojatno na tom pođete ćete najviše osjetiti promjene i gde vam je Uran u vašem natalu. Kakve aspekte gradi, da sad ne dužimo, bilo bi previše, to ćemo nekom drugom prilikom, nekim drugim videom. Ali što je bitno, da sada te neke energije svase, a potrebno je malo vremena. On je, vidite, ušao, doneo pometnju, pa se vratio i sad ponovo je potrebno da se usaglase energije Urana i energije bika. Jer po s nekom mom iskustvu rekla bih da dugogodišnjem 30 godina se bavim ovom naukom, da su bik i jarac najstabilniji u zodijaku, u smislu tih nekog sistema vrednosti, ne vole da ništa radi se na prečac, jarac voli red, radi disciplinu, bik pa stabilnost, drži materiju u šaci. Tako da pošto se nalazi jarac, u stvari u jarcu Saturn, a jarac vlada 10. poljem karijere, idemo po nekom prirodnom sledu, može poručiti strpljivo i spašeno, red radi disciplina koja je njegova parola, nemojte ništa raditi onako naglo, prenagljeno, jer omaćite će se kontroli. On je suvladar vodolije. Uran je vladar, Saturn je suvladar. Tako da on nekako kontroliše te neke situacije koje zna da pravi Uran. Uran je avijacije. Posmatramo da je to neki avion, a da je kontrola letanja Saturn na zemlji, da prati neku situaciju u vazduhu, šta se dešava. Tako da najbitnije je znači ovladati sobom, imati kontrolu, samo kontrolu. I da jedino oružje
u toj nekoj pobuni bude kultura. Jer kako podići sistem vrednosti lepo? Kulturom. Možda je sad taj i pad urana u biku u stvari neki prevrat sistema vrednosti koji je šepa već godinama i u sunovratu je. Tako da sada je možda ta neko vreme da se taj sistem vrednosti polako podigne i da stane na noge, da se vrate neke prave vrednosti i da se deluje onako dosta moralnije, dosta sa više ljubavi, sa razumevanja, da se otvore vidici, što poručuje Jupiter koji se sad nalazi i tranzitira devetim poljem, poljem Božjim poljem, poljem svrhe, filozofije, više visokog obrazovanja, sveštenstva, svega nečega. Tako da bacimo akcenat na te neke srećne okolnosti, sreća je u nama. Svi imamo tog nekog Jupitera, sad zavisno gde u kojoj kući, nemamo svi identične horoskope, u tome se razlikujemo. Nas roški krug je u stvari naš lični pečat pri rođenju, naša lična karta koju ja bih preuzela kao da nekako najmerodavniju ličnu kartu našu. Ali nismo još toliko uznapredovali da uz ličnu kartu imamo i naše astrološke natalne karte, gde se najponajviše vide osobine, karakteristike i mnogo toga je zapisano u tom našem natalnom krugu. Najbitnije je da, znači, sada se deluje pametno, mudro, da Saturn koji deli lekcije ne mora biti uvek mučitelj, on je dobar učitelj, on je podelio veće lekcije jarcu, raku, ovnu, vagi, boravi dve do dve i po godine u svakom znaku, dok Uran boravi 7 godina i bit će do 2026. godine. I bit će tu zaista vremena da se neke stvari, nadajmo se, na bolje promene. Tako da neka ovo bude prva početna faza da nešto kažemo u ranu biku, a bit će puno toga koliko je meni moje iskustvo donelo tokom rada sa raznim klijentima, pa se vidimo i čujemo nekom drugom prilikom. Želim vam sve najbolje i pratite.